Ove mekane i vazdušaste krofnice su nešto najlepše što možete da pripremite sebi i vama dragim ljudima. Tako su ukusne, odlično se slažu i uz slane i uz slatke dodatke. Ja najviše volim sa džemom, ali šta god da odlučite sigurno nećete pogrešiti jer su tako mekane i ukusne da gotovo da se tope u ustima. Ovo je recept koji se generacijama prenosi u mojoj porodici i ništa ne bih menjala. Sve mere su na šoljicu, tako da iako malo odstupite od originalnog recepta, sigurna sam da nećete pogrešiti i da će vas ovaj recept oduševiti. U jednu malo veću i dublju posudu u kojoj ćete mesiti testo, najprije ubacite 100 ml toplog mleka, 2 kašike šećera i jednu kesicu suvog kvasca. Sve to malo promešajte žicom, a onda dodajte jedno jaje i ponovo ovako umutite kao ja na snimku da se sve lepo sjedini. Zatim dodajte 300 ml jogurta, oko 50 ml ulja, malo soli i sve ove sastojke ponovo dobro izmešajte žicom da se fino sjedine, a onda postepeno dodajte nekih 700 g brašna. Možda će vam trebati malo više, malo manje, u svakom slučaju ja za ovaj recept uvek odvojim oko kilogram brašna jer će vam i kasnije biti potrebna izvesna količina za posipanje radne površine i za razvijanje testa. Brašno dodajem postepeno i za svo to vreme mešam kašikom kako se ne bi stvorile grudvice i kako bi sve lepo moglo da se izmeša. A kad ste dodali toliko brašna da više ne možete da mešate kašikom, to je pravi trenutak da malo umažete prstiće i da zamesite mekano testo. Testo ne treba da bude previše tvrdo, tek toliko da možete lepo da ga oblikujete i da se ne lepi previše za ruke, ali je isto tako važno da testo ostane onako malo mekano kako bi moglo lepo da naraste jer ćete kasnije u toku same obrade testa svakako da dodate još malo brašna. Kad ste ovako lepo oblikovali testo, pokrijte ga krpom i ostavite na toplom mestu da naraste nekih sat do 2. Ja ga obično stavim na topao radijator ili negde blizu radijatora kako bi testo moglo lepo da naraste. A onda izlijte testo na radnu površinu koju ste prethodno posuli sa malo brašna, ovako malo premesite kao ja na snimku i podelite ovo testo na 2 otprilike jednaka dela. Ako vam sve ovo deluje zahtevno ili ako ipak nemate dovoljno vremena da čekate da testo naraste i želite da imate spremne krofnice mnogo brže, imam za vas odličan recept. U pitanju su fritule. Nalazi se na mom YouTube kanalu Kutak ukusa i fritule su uštipci koji imaju ukus jako sličan ovim krofnicama, ali se spremaju 3 puta brže, spremne su za gotovo 20 minuta do pola sata, jako su ukusne, priprema je vrlo jednostavna, mogu da budu i u postnoj verziji, tako da obavezno pogledajte recept za fritule. Kad ste testo podelili na 2 jednaka dela, razvijte oklagijom prvi deo testa na debljinu otprilike oko 5 mm. Ne bi trebalo da testo bude tanje, da vam krofnice ne bi bile onako i suviše male i tanke. Slobodno može testo da bude i malo deblje, samim tim će i krofnice biti onako još mekše i još vazdušastije, pufnaste, ma bit će preukusne. Ostatak testa samo dodajte ovom drugom delu i ponovite postupak dok ne utrošite svu količinu testa. Dodajte brašno po potrebi, tek toliko da vam testo ne bude lepljivo, ali naravno i da ne bude previše brašna kako bi kasnije bilo lakše i prženje. Kad ste sve to uradili, pokrijte krofnice krpom i pustite da odstoje oko pola sata kako bi testo dodatno naraslo. Za to vreme zagrejte oko 700 ml ulja u jednoj dubljoj posudi i ubacite krofnice u vrelo ulje. Kad ubacite krofnice, malo smanjite jačinu ringle, ja recimo smanjim sa 3 na 2,5 i poklopim šerpicu kako bi se krofnice brže ispržile. Ako im date dovoljno prostora, one će se same okrenuti na drugu stranu kad budu gotove, tako da ova priprema ide jako brzo, za svega nekoliko minuta krofnice su gotove. Čitav ovaj postupak traje jako brzo, iako vam možda ne izgleda tako na snimku, ali zaista jeste. Krofnice su tako ukusne i mekane da ja nemam reči, ovo je stvarno nešto što morate da probate. Vrele krofnice izvlačim na jedan tanjir na koji sam prethodno postavila papirni ubrus kako bi mogao da upije sav višak masnoće i to je sve.
Grofnice su gotove, ja sam ih ovdje samo posula šećerom u prahu, vi ih možete naravno kombinovati i sa slatkim, ali i sa slanim dodacima kao što je ajvar, sir i slično. Ovako izgleda presek i obavezno probajte, pišite mi vaše utiske i naravno zapratite Kutak Ukusa za još dobrih recepata. Prijetno!